ovo je jedan lep povod gde, eto, došli smo da podržimo ovu akciju, mesec žensko-romskog aktivizma, i veoma mi je drago da možemo da posetimo sada Snežanu Kamenović, koja je negde štićenik Centra socijalni rad, i mi smo putem projekta u saradnji sa Republičkim zavodom za socijalnu zaštitu i našeg ministarstva rada, zapošljavanja i socijalne politike, kao i lokalne samouprave, opremili ovaj stan koji je za decu, koja izlaze iz institucionalne zaštite, i ovo je jedan korak do samostaljivanja. Ja mislim da je ovo pun pogodak što smo mi uradili, da je Snežana sada jedna devojka koja je dobila dobre uslove za stanovanje i koja je dobila mogućnost da završava fakultet i pritom da bude organizovan član našeg društva, koji, kažem, ima mogućnosti da studira i da stane u ovako jedno lepo opremljenom prostoru. Mi smo procenili da, kažem, Snežana osoba koja će moći dobro da se organizuje ovde i uz našu pomoć i, kažem, prethodne pomoći za organizaciju i opremanje ovog stana, obezbedili smo dobre uslove, a Snežana je nama vratila tako što je dobar student i dobra osoba koja će biti, kažem, i dobar član naše zajednice.